Sekiraši, danas na meniju Ako R01, Akov odgovor na Nufi, na Logitech i na mnoge druge niskoprofilne mehaničke tastature, ali detaljno nakon intro. Pristupačni softverski ključevi na CD Key Offersu, ali tu je i poklon za sve sekiraše. Primjera radi, ako iskoristite promo kod X, dobit ćete dodatan popust od 25% na Windows 11 OEM ključ. Sa X kodom Office 2016 Professional Plus paket kupit ćete po ceni od svega $30, a također možete kupiti i Office 2024. A sada, vratimo se nazad na video. Odmah se bacamo na otkutijavanje, jer ja stvarno želim da vidim ovu tastaturu i da je testiram, jer ja ako tastature volim i pratim već neko duže vreme, imam gomilu njihovih switcheva koji me služe jako dobro. Sad ćemo da vidimo šta su radili sa tastaturom. Imamo i propratno pakovanje, evo tako je, i samu tastaturicu, prilično lepo upakovano, sa dust coverom, to uvek volimo da vidimo, zato što kada ne koristite tastaturu možete samo da je pokrijete i da je zaštitite od prašinice, što je uvek cool, a imamo, bogami, i korisničko uputstvo koliko ja vidim. Ajde da vidimo prvo šta dolazi u propratnom pakovanju. Aha, 2,4 giga dongle, ok, bilo mi je nešto nejasno u momentu, zašto je ljubičast. Dobijamo USB-A na USB-C kabel sa vezicom i dobijamo još nekoliko stvari, samo da vidim koje su to stvari. Ok. USB-A na USB-C dongle, prilično cool, ako brandiran, lijepo. Dobijamo neke zamenske keycapove, taman da vidimo koji su keycapovi u pitanju. Ovo je PBT, zanimljivo. Aha, ok, jasno mi je, oni po defaultu očigledno stavljaju layout za Mac, a dolazi sa zamenskim keycapovima za Windows. Dobro, lepo. Switch puller koji je zapravo baš kvalitetan, izrađen od metala. Ja volim ovakve switch pullere, imam ih nekoliko kući, lepo je brandiran Ako. I dobijamo i keycap puller, takođe njihov, koji je prilično kvalitetan. Ne razumem samo fazom zašto su oni ljubičasti i zašto je dongle ljubičast. Tastatura bi trebalo da je siva ili crna. Sad ćemo da vidimo, bilo kako bilo, lepo je što su sve to tako i kolorno odvojili i sve ostalo, i dobijamo naravno samo korisničko uputstvo koje volimo da pročitamo, ali ne danas. Ok, skidamo dust cover, na njemu piše Ako, to je isto prilično cool, i sad sama tastaturica koja je pod rukom solidno teška, jedno 600 grama je u pitanju. Ovo je jako lepo izgleda. Da, ja sam jako zadovoljan. Zapravo, dovoljno sam zadovoljan da mislim da ću ovu tastaturu samo da ponesem kući. Boga mi, jako lepo. Jako lepo, moram da priznam. Da počnemo od fizičkih karakteristika. RAM tastature je izrađen od aluminijuma, jako je lep, jako je sveden. Znači, nema ništa da šljašti, da blješti i tako dalje. Tip top, jako volim da vidim ovo. Keycapovi su PBT, nije double shot, ali su PBT. Ne znam da li su shine true, to ćemo saznati vrlo uskoro. Gore vidimo jedan statusni LED, vidjet ćemo čemu on služi, ali što se tiče same tastature, vrhunski. Unutra su Ako mist switchevi koji su linearnog tipa, fabrički podmazani, jako lepi, jako glatki i solidno brzi, barem mi tako deluje pod rukom. Kada tastaturu pogledamo sa donje strane, vidimo ovde da imamo Windows, odnosno Mac layout switch, 2,4 GHz, off, odnosno Bluetooth, a kada je Bluetooth u pitanju, možemo da je nakačimo do 3 uređaja istovremeno, milina. I na samom kraju, pored switcheva, vidimo i USB-C port koji ćemo koristiti za žičnu konekciju, odnosno punjenje ove tastature. Velika je greota koristiti ovu tastaturu preko žične konekcije. Furajte je bežično, izgleda ekstremno elegantno i slik na stolu, milina. 4500 mAh baterija unutra garantuje da ćete ovu tastaturu furati nekoliko dana minimum, bez da morate ponovo da je napunite. A sada ćemo da uključimo tastaturicu na 2,4 giga i da stavimo na Windows layout po defaultu. Samo da vidim. Da, shine true keycapovi, prilično lep RGB, statusni LED se osvetlio i on. Mislim, ova tastatura izgleda stvarno jako lepo i stvarno jako lepo svetli i nemam apsolutno ništa da je zamerim. Idem da je nakačim na računar da vidim kako to radi. Definitivno ovu tastaturu vidim pre u nekom radnom okruženju nego u nekom gamerskom setupu, ali znajte da može da ide do 1000 Hz polling rate kada je žična konekcija u pitanju, tako da ako hoćete da gameujete na njoj, apsolutno možete, a limitacije tehnologije nam daju Bluetooth polling rate od 125 Hz, što je i više nego dovoljno ako je koristite za neko kuckanje, programiranje, bilo šta tog tipa, ali kada je gaming u pitanju,
definitivno je treba nakačiti na žicu. Sve u svemu, tastatura, barem ovako na prvi pogled, stvarno deluje apsolutno fenomenalno i mislim da će ovo biti jedna od mojih novih tastatura kada je u pitanju za moj kao radni setup, jer ja volim ove low profile tastature koje su ovako svedene, kada je to u pitanju, kada je fizički izgled u pitanju i tako dalje. Moram samo da vidim kako se gasi, evo ga, ovde se gasi, odnosno menja RGB osvetljenje, to je vrlo intuitivno, tako da držite function dugme i imate dedicated dugme koje će vam pomoći za promenu osvetljenja, prilično cool. Pretpostavljam, jer nisam čitao uputstvo, da ćemo ovako da smanjimo osvetljenje, da, hoćemo, a na levo i desno ćemo da ubrzamo efekat ukoliko ga ima, tako je, a ovde ćemo da ga usporimo. U uputstvu pišu raznorazne stvari, neke od onih korisnijih koje smo provalili, da kad kažete function, odnosno Windows dugme, time zaključate Windows dugme, prosto neće raditi, što je cool ako gamujete. Naravno, ponovni pritisak vam omogućava da se to dugme vrati. Function dugme i E, R, T, Y i U, znači ovaj gornji red ovde, vam omogućava da se konektujete na neke od ta tri Bluetooth uređaja koje možete da povežete sa ovom tastaturom, odnosno žica, odnosno da to uradite sa 2.4 GB donglom, ako nećete to da radite hardverski ovde, i tu će da vam bude obeleženo stvari koji je mod, što je prilično ok. Indikator baterije se nalazi gore, koji će svetleti crveno kada je ispod 20%, plavo kada je preko 20% i zeleno kada je 100% puna, tako da M što izgleda lepo, M je korisno, to uvek volimo da vidimo, a pored svega toga, gledaj koliko je tanka ova tastatura, jako seksi, prilično gotivno. Sa zadnje strane vidimo 4 stopice koje su anti-slip varijanta, da se tastatura ne klizi po stolu, baterija je locirana ovde, samo kućište je izrađeno od plastike, a okvir, kao što sam rekao, je izrađen od metala. Ova tastatura je hot swap i možete da menjate za druge switcheve, ali samo za Kailh niskoprofilne switcheve, tako da nećete moći staviti bilo koji switch unutra, s obzirom na to da su ovi Acomist switchevi za moj ukus i po mom mišljenju jako dobri, jako lepo lubovani i sve, mislim da nećete imati potrebe, ako hoćete, opcija postoji. A što se tiče samog zvučnog profila, on je nekako ovako zvuči. Prilično je tiha i ima prilično dobar zvučni profil, tako da savršena je za neko radno okruženje, kancelariju ili neku sobu gde ne želite da pravite mnogo buke. Mislim da bez problema može da ide čak i za neki noćni rad, nazovimo to tako. Jako su lepo uradili sve. Polako dođu smo i do cene. Ona se u domaćim maloprodajama kreće tu negde oko 15.000 dinara, što je skroz ok za ovu tastaturu. S obzirom na to da su konkurenti, kao što sam rekao, Nufi, recimo Logitech, Razer i tako dalje, neke te tastature koje mogu da se koristi i za rad i za gaming, mislim da je cena malo viša, ali da je ok. Stoga je zavrednila X Platinum priznanje. Iako se ova tastatura meni jako sviđa, mislim da postoje tastature koje možete da nađete da su niskoprofilne, da su sličnog karaktera, sličnih karakteristika, a verovatno i po nižim cenama, ali obavezno spičite u komentar kako se vama čini ova tastatura, da li vam se sviđa, da li biste hteli možda u svom setupu i da li imate možda neku istu ili sličnu. Bilo kako bilo, moje ime je Johnny, na X forumu nemam nalog, i za kamere i za edit je zadužen Kocka, obavezno šibnite jedan like, subscribeujte se ako već niste, a do neke sledeće prilike mi vas pozdravljam.